Dobrodošli na moj kanal. Ja sam Marija Bandin, medicinska sestra koja je smršala 35 kg i tako promenila ceo svoj život. Pričat ćemo o leku koji se zove Ozempic. Verovatno ste čuli za njega. To je lek koji je namenjen za dijabetes tipa 2. I njegova prva i osnovna funkcija je bila da se koristi kod osoba koje imaju dijabetes tipa 2. Ali, šta on zapravo radi i zašto je nastala totalna revolucija u svetu mršavljenja baš sa tim lekom? Taj lek imitira GLP-1. To je hormon koji se luči kad mi jedemo pa osetimo da smo siti. To je hormon koji signalizira mozgu da smo siti i da nemamo potrebe više da jedemo. Sad, taj lek, Ozempic, on deluje tako što stalno daje mozgu osjećaj sitosti i zato mi ne osjećamo glad i možemo mnogo duže da izdržimo bez hrane. Šta još Ozempic radi? On reguliše šećer u krvi, deluje na pankreas tako što on stimuliše rad pankreasa, tako da se luči više insulina i onda nama se snižava taj nivo šećera u krvi. Takođe deluje na to da kad je nivo šećera u krvi visok, on onda deluje, a kada nije, on nema dejstvo, tako da smanjuje rizik od naglog pada šećera za razliku od drugih lekova za dijabetes koji nemaju tu kontrolu. Ozempic bukvalno usporava kretanje hrane kroz digestivni trakt i tako da mi osjećamo sitost i pun nam je stomak duže vremena, tako da to pražnjenje je usporeno i osjećamo sitost, hormoni nam daju sitost, ali to je veštački stvorena sitost. Zapadna medicina ne podrazumeva lečenje uzroka bilo kog medicinskog problema, nego samo rešava posledicu. I ovo je lek kao i svi drugi lekovi koje inače uzimate ili ne uzimate, a koji su sastavni deo medicine. Tu je lek koji deluje samo na posledicu. Vi ste gojazni, posledica vašeg hormonskog disbalansa, vašeg neredovnog sna, vašeg emocionalnog prijedanja je gojaznost. I lek deluje samo na gojaznost, deluje samo na to da vam se usporeno prazne creva, želudac, usporeno znači radi digestivni trakt i naš mozak dobija signal da smo siti i to je dejstvo tog leka. Pojavili su se teoretičari zavere koji uporno govore kako ako uzimamo Ozempic, mi ćemo ostati bez mišića. Jednostavno, nestaće nam mišići i totalno ćemo da upropastimo svoj organizam. Pa, to može biti istina, ali i ne mora. Kad smanjite količinu hrane, vi automatski smanjite količinu proteina, smanjite količinu minerala, vitamina, svega, svih hranjivih materija koje unosite inače hranu. I kad unesete manje proteina, kad unesete manje minerala, vitamina, vaš organizam dobija manje. I ako ne unosite proteine u obrocima, jednostavno vaš organizam će morati da razgrađuje mišiće, pogotovo ako vi te mišiće slabije koristite, onda
će se delimično ti mišići razgrađivati. Jer našem telu je potrebno sve to što jedemo. Mi ne jedemo da bi se gojili. Mi jedemo da bi naše telo dobilo hranljive materije, da bi dobili proteine, da bi dobili vitamine, minerale, ugljene hidrate. Sve to je našem telu potrebno za normalno funkcionisanje. Ako mi sad unesemo manje ili ne unesemo uopšte, onda dolazi do toga da moramo od nekud da kompenzujemo nedostatak i dolazi do razgradnje mišića, dolazi do razgradnje i masti. Isto tako kao i mišiće. I mi gubimo kilažu, ali naše telo pati. Ako mi imamo potrebu za hranom, zato što imamo već manjak hranljivih materija u našoj ishrani, ako jedemo brzu hranu, ako jedemo jako veliku količinu ugljenih hidrata, ako se nekvalitetno hranimo, a krenemo da uzimamo Ozempik i ništa po tom pitanju ne uradimo, nego nastavimo da se nekvalitetno hranimo, naš organizam će doći u još veći disbalans. Jer ako već nismo unosili dovoljno hranljivih materija, pa ih sad još smanjimo, onda će na nas Ozempik negativno da deluje. Ako mi jedemo koliko toliko kvalitetniju hranu ili ako promenimo naš režim ishrane pa jedemo kvalitetnu hranu, uzimamo Ozempik, mi ćemo smršati, a nećemo dovesti problem naše telo, naše organe i sve će biti u redu. Ja nisam uzimala Ozempik, nikada, i ne mogu da kažem neko moje iskustvo, ali iskustvo ljudi koje znam, koji su uzimali Ozempik, nije loš. Oni su zaista smršali. Oni koji su nastavili sa lošim navikama, oni koji su promenili samo količinu hrane, a ne i to šta jedu, imali su zdravstvenih problema i nakon prestanka uzimanja Ozempika, njima su se kilogrami vratili. Ljudi koji su uzimali Ozempik, ali su promenili način ishrane, koji su radili na sebi, koji su uveli redovan trening, oni nisu imali posledice ili su imali mnogo blaže posledice zato što su se promenili. Na ovom kanalu ću obraditi teme koje će vam pomoći iako uzmete Ozempik, iako ga ne uzmete. To su teme koje rešavaju uzrok problema, a ne posledicu. Moj izbor je da rešim uzrok svih mojih zdravstvenih problema tako što ću alternativnim metodama da se lečim. Ako se vi već lečite klasičnom medicinom, ako vi već pijete hroničnu terapiju, znajte da i vaši lekovi koje inače pijete nisu savršeno dobar izbor za vaše zdravlje, jer oni leče samo posledicu. Ublažavaju posledicu, a nikad neće pronaći uzrok. Na ovom kanalu ćemo obraditi uzroke problema. Ovde smo da bi saznali na koji način možemo da promenimo svoj život, da promenimo svoje navike i da
krenemo nekim zdravijim putem, nekim zelenijim putem, da se vratimo u balans, da se vratimo u ono naše izvorno stanje, onako kako bi trebalo da bude. Da nam nije potreban lek da bi rešili posledicu, nego da nam je potrebna zdrava hrana, san, odmor, priroda. To je ono što je ljudskom telu potrebno, što je svima nama potrebno. Potrebno je da se povežemo sa prirodom, sa okolinom, sa svim tim stvarima koje nas okružuju, da bi se izlečili. Sve bolesti imaju neki dublji uzrok koji je duboko u nama. I ja ne mogu da pronađem koji je vaš uzrok. Mogu vam reći kakav sam ja put proživela i kako sam ja došla do uzroka mojih problema. Kako sam ja došla do toga šta je mene remetilo, šta je mene otuđivalo od mog iskonskog bića i kada sam to rešila, onda sam rešila i kilažu. Zbog toga nije mnogo bitno ono što jedete, bitno je kako se odnosite prema sebi, kako se odnosite prema tome hrani i koliko razmišljate o tome šta vi zapravo jedete. Nije uvek isto pojesti 300 kalorija voća i pojesti 300 kalorija u smutiju i od istog tog voća i pojesti 300 kalorija praznih, koje nemaju ni vitamina, ni minerala, ništa. To je neka razlika koju ćete tek kasnije, kada vidite koji je uzrok vašeg problema, vaš osnovni uzrok problema, onda možete da razlučite šta je to što će vam prijati i što će vam promeniti način razmišljanja i što će promeniti vaše telo. Tako da, Ozempik nije zlo. Ozempik je samo još jedan lek u hiljadama lekova klasične medicine koji rešava posledicu. Koji će vam rešiti dijabetes tipa 2, koji će vam pomoći da smršate, ali neće vam rešiti uzrok. Uzrok morate sami da rešite ako to želite. Ako niste spremni da radite na sebi, ako niste spremni da trošite sate, dane na alternativnim rešenjima vašeg osnovnog problema koji imate, onda ćete uzeti taj Ozempik i on neće mnogo delovati na vas. Isto kao i sve ostalo. Osjećat ćete se bolje, nećete imati potrebu da jedete toliko. Biće vam nešto bolje. Osjetit ćete promenu, svakako. Jer to je lek koji deluje. To je jedan od potvrđenih lekova koji deluje. Ljudi obično ne veruju. Misle da je to lek koji je previše dobar da bi bio istinit. Da mora da postoji neki trik. Ali ne. Vi ako jedete manje, vi ćete zaista smršati. Osjećat ćete tu sitost, nećete imati potrebu da jedete i na taj način ćete smršati. A da li će to biti zdravo? Pa zavisi od toga šta jedete. Ne možete jesti čips i očekivati savršeno zdravlje. Ne možete jesti ni
kolače i očekivati savršeno zdravlje. Ali nemojte misliti da ako jedete samo proteine, ako ste na keto ishrani, da je to savršeno zdrava ishrana za vas. Ne, nije. Ja sam bila na keto ishrani, bila sam na veganskoj ishrani, bila sam na vegetarijanskoj ishrani. Ne znam da li sam to ikad pomenula, ali ja sam bila na stotinama različitih tipova ishrane. I mogu vam reći da ništa nije zdravije od balansirane ishrane. Ali balans koji vama odgovara, a ne balans koji je ona piramida ishrane u kojoj su svi pričali da ugljeni hidrati moraju da... Ne. Balans koji vama odgovara, ono što se vama jede, je verovatno puno materija koje su vam potrebne. Ja sam se iznenadila kada sam izvadila krv i videla svoje nalaze i shvatila da sve ono što sam iskonski želela da jedem, a što je bila celovita hrana, je puno materija koje su mi bile neophodne. Naprimer, jako sam želela da jedem pistaće. I onda sam shvatila da su pistaći prepuni hranljivih materija koje meni nedostaju na mojoj krvnoj slici. Ja sam bila šokirana. Moje telo je samo shvatilo da u tim pistaćima postoje materije koje su neophodne za mene, koje mi nedostaju. Nisam morala da radim nikakvu krvnu sliku, nikakav drugi nalaz. Moje telo je samo želelo da jede takvu hranu. Rekli su mi da smanjim količinu soli. Da ne bi imala problem sa pritiskom, da... Ali ja volim slanu hranu. Ja obožavam da dosta posolim. I onda sam shvatila da meni nedostaje jod. A smanjila sam samo količinu soli. I u stvari ja sam smanjila i količinu joda. I onda sam dovela telo odmah u disbalans. Zato što je meni neki doktor nekad rekao da smanjim količinu soli. Tako isto i sa Ozempikom. Ako vi smanjite količinu hrane, dolazimo do toga da smanjite količinu hranljivih materija. I vaše telo trpi. To je izuzetno važno. Dugoročna transformacija nije hemijska reakcija koju ćete postići Ozempikom. Dugoročna transformacija podrazumeva ozbiljan rad na sebi. Ako ste spremni za takav rad i ako znate ljude kojima bi pomoglo ono što ja obrađujem na ovom kanalu, kako da rešimo uzrok, a ne popravimo posledicu, onda je ovo kanal za vas. I preporučite ljudima kojima će to biti potrebno. Jer ovo nije još jedan kanal o mršavljenju. Ovo je kanal o buđenju unutrašnjeg sjaja. Vidimo se u nekom novom videu sa nekom novom važnom temom.